Znači, ako su svi po ovom što se jedino menja direktor Relaksa, ispada da je on bio najgori od svih ovih direktora. Znači, jasno je nama kako se to desilo, šta se desilo, koja politička stranka je u tom momentu dobila da upravljaju Relaksom. Jasno nam je da ta politička stranka više ne postoji, ali postoje ljudi. I meni je nezvanični šef Relaksa, gospodin Ružić, tvrdi da je ovaj direktor Relaksa 4 miliona umanjio dug Relaksa. Relaks je uvek poslovao sa gubitkom. Ako je to tako, onda ispada da je on najbolji direktor koji je postavljen od oktobra meseca na ovamo. A onda mislim, s obzirom da je to i suviše ozbiljna priča i imenovanje direktora, da bi neko trebao da obrazloži, osim tih političkih razloga. Znači, ako se kaže politički ne odgovara, ajde, idemo. Ali ima to i nastavak. Znači, ne znam ja ni koji je taj čovjek iz Beograda, imam namjeru da znam, ali se ovde ozbiljno priča o nekim drugim stvarima, da se Relaks priprema za neku prodaju. I to bi neko treba da kaže. Šta se ovde dešava u stvari? I mislim da je to firma kao što je Dom zdravlja, to potom, znači da vidimo šta se tu dešava i šta je razlog što se ovaj čovjek, ako je uspešan, možda i nije uspešan, ne znam, ako je uspešan, šta je razlog što se ovaj čovjek menja, osim što je mu isteklo već mandat.